Vi ste uz SBS na Srpskom. 15 časova 42 minuta. Ostanite sa nama do kraja programa do 16 časova. Manifestacija pod sloganom Jedinstvo i snaga Srbije okupilo je u Beogradu predstavnike Srba iz zemalja regiona, ali i 250 udruženja i organizacija koje okupljaju srpsku dijasporu širom sveta. Na otvaranju centralnog godišnjeg okupljanja Srba iz dijaspore i regiona prisustvovao je profesor Zoran Jovičić iz Australije. Hranislav Nikolić je poslao intervju sa profesorom Jovičićem. Da čujemo. Na ovom skupu dijaspore, koji je održan u Domu Narodne skupštine Srbije u Beogradu, učestvovalo je oko 250 predstavnika udruženja i organizacija koje okupljaju srpsku dijasporu iz celog sveta, pa i iz Australije. Razgovaralo se o onome što je tema svih onih koji žive van Srbije, a to su pre svega privredni potencijali i Expo 27, ali i kakva uloga dijaspore u svemu tome može biti. Teme su bile i projekat Bio4 kampus, kao i kako da se sačuva kultura, obrazovanje, ćirilica, ali i međunarodni položaj Srbije. Na prvom panelu učestvovao je i profesor Zoran Jovičić iz Australije. Gospodin Jovičić je za SBS rekao: Evo, smatram da je ovo izuzetno značajan skup Jedinstvo i snaga Srbije, gde su pozvani predstavnici dijaspore i Srba iz regiona u prepunoj sali. Znači, kada je teško i kad je važno, uvek su Srbi i van Srbije tu, kao tokom čitave naše istorije. Meni je posebno drago što je odabran ovaj datum i možda da bude i tradicionalan, znači da bude jedan za Vidovdan, drugi sada i pred naš pravoslavni Božić, a ovaj datum je važan, ja bih ga nazvao možda gospodinski skup, jer je to važan istorijski datum, jer je Srbija vaskrsla 1805. godine na Skupštini u Velikom Borku, kada je obnovila svoju državu. I uvek se ponosim kad sam u inostranstvu, a živim je u Australiji, i kad neko malo će podceni Srbe i tako dalje, onda kažem, pa mi smo prva skupština u svetu koja je u jednom zakonu, u jednom ustavu ukinula i robovlasništvo, i feudalizam, i kolonijalizam turski. Tako da se srpska dijaspora ima činje ponositi, o čemu učim i sinove koji žive u Nemačkoj i tamo idu u gimnaziju. A kad reč o ovom samom skupu, vrlo je značajna stvar da dijaspora koliko god može pomogne vezano za ove velike stvari kao što je Expo 27, tim pre što mi koji živimo u raznim zemljama smo svedoci da su takve svetske izložbe dramatično promenile gradove u kojima su se dešavale. Recimo, malo ljudi zna da je Eiffelova kula napravljena upravo zbog izložbe tada svetske u Parizu. Da je, na primer, Tesla se proslavio sa Nijagarinim vodopadima, odnosno centralom, jer je povodom svetske izložbe u Čikagu bilo rešeno da se osvetli upravo neizmeničnom strujom. Tako da oni koji malo podcenjuju i bagatelišu to izložbu, mislim da nisu u pravu i to treba da se maksimalno iskoristi. Prilika je tu, na nama je da iskoristimo. Posebno mi je drag ovaj panel koji inače vodi moj bivši student Miša Ćirić. Dakle, vezano za konkretno kako dijaspora može sarađivati, vezano za Expo 27. Mislim da je tu veliki potencijal još jedan, a to je da se iskoristi, da kažemo, skoro 1 milion kuća i stanova koje je dijaspora kupila ili izgradila u Srbiji, koji su vrlo neiskorišćeni, i da se različitim merama oni aktiviraju kao potencijal u vreme Expo, a Bože zdravlja i kasnije, da se iskoristi taj potencijal za turizam, jer danas inače turisti mnogo vole da idu i u kuće, ali tako je, imamo Booking.com i tako dalje. Na kom panelu ćete vi učestvovati i o čemu ćete govoriti? Ja bih baš učestvovao na ovom prvom panelu, a to je ekonomski deo, dakle, kako da sarađuje dijaspora i matica, je li tako, da ekonomski ojačamo Srbiju, a takođe i, pošto sam profesor veštačke inteligencije i to je moja oblast od 40 godina, i važno je da dijaspora konkretno u naučnom smislu, pošto smo, malo ljudi zna, kao što smo u tenisu, je li tako, već ceo svet zna da smo vrlo jaki, ako smo vrlo mala zemlja po broju stanovnika,
Malo ljudi zna da smo mi vodeća zemlja u odnosu na broj stanovnika i u veštačkoj inteligenciji, pa i u neuronaukama. Moja ćerka je neuronaučnik, psihijatar, ja sam opet u ovoj zoni i naravno sad forsiram i svoje sinove da se usmere u tom smeru. Jer zašto? Zato što je malo ljudi zna da zbog nuklearnog programa u svoje vremeno je Srbija napravila vrlo jake matematičke grupe na fakultetu mom elektrotehničkom i tako dalje, da smo imali najjaču matematiku zbog nuklearnog programa, kasnije je to korišćeno i za veštačku inteligenciju, tako da eto, to je možda od razloga matematička gimnazija vodeća u svetu, je li tako? Znači, to je jedna fina kombinacija ruskog modela, da imate kadetske škole gde se talenti uzmu i naravno svojevremeno američku. Tako da i to je jedna od tema, ovaj BioSense kampus, što je velika šansa da se unapredi na produktivan način naša poljoprivreda i uopšte taj sektor i naravno podržavamo Institut za veštačku inteligenciju. Ja sam u vođstvu i Srpskog društva za veštačku inteligenciju, gde većina članova jesu mi profesori koji smo predavali u Americi. I da naglasim još jednu stvar da jako pohvalim ministra Milićevića i vladu Srbije, što je prošle godine i ove organizovala fantastičnu stvar, a to su kampovi dece iz dijaspore, mladih. I čak bi bio slobodan da sugerišem da možda to nazovemo, taj projekat da bi duže trajao, a to je da ga možda nazovemo Milanković. Zašto to naglašavam? Zato što je Milanković, vidi se iz njegove biografije, zavoleo Srbiju, ako je bio plemićko dete iz Dalja, iz Hrvatske, studirao u Beču i tako dalje. Međutim, Kraljevina Srbija je onda organizovala za najbolje đake iz ondašnje dijaspore, je li tako, da imaju ekskurziju u Srbiji. On je tu ekskurziju iskoristio i toliko je zavoleo Srbiju i rešio da se u nju vrati. Dakle, čitava poenta je bitka naša da, ovo što je i premijerka forsirala, da uspostavimo cirkularnu dijasporu, dakle da prihvatimo ono što rade Grci, što rade Izraelci, što rade Jermeni. Dakle, jednostavno, ne možete reći, ja otišli su u inostranstvo. Pa čekajte, normalno je da iz male zemlje, pa čak iz velike zemlje, evo Amerikanci, čak ne možeš biti profesor ako nisi studirao u inostranstvu. Čak Amerika to traži, a kamoli Grčka ili Srbija. Ali šta je poenta? Poenta je da, što se već čini, Srbija jako puno stipendira, kao nekad Kraljevina Jugoslavija, studenta i činjenice se vraćaju. Znači, najveća stvar je da se ti ljudi i vrate, naravno, na 5 godina, pa opet ode, ja sam prilike 5 puta se išao i vraćao, ali to su ti ciklusi pozitivni. Ja odem tamo, pokupim znanja, dođem ovde, primenim ga, pa se malo i obogatim, da budem iskren, pa opet odem tamo, dakle, to je cirkulacija na gore. I ne treba doživjeti tragično, otišli su, ali što, vratit će se, dakle, ja želim da se moji sinovi vraćaju, ćerka je lekar, neuropsihijatar, i ona je išta pa se vraćala, dakle, mislim da je to pozitivna stvar i velika stvar kada ovako vlada Srbije ispoštuje nas na ovako svečan način i tako dalje. Ono što hoću da kažem, pošto sam dugo, da kažemo, aktivista dijaspore, često me pitaju, nekad sam bio dosta glasan pre 12 godina, sam ipak shvatio, to su mi rekli Jevreji, slušaj, koje god je vlada Izraela, mi je poštujemo i branimo. Stvar je oni koji su tu da je biraju. Prema tome, ja sam tu, nije da sam kukavica, ga jednostavno ne želim nikakve izjave da dajem vezano za dnevne političke teme, jednostavno, kao što crkva to u principu izbegava, što je logično, je li tako, tako isto smatram da dijaspora treba upravo da se bavi time da pomogne Srbiji i da nađe u onome što vlada radi trenutno šta bi se pomoglo. Za SBS profesor Zoran Jovičić iz Australije. Na panelima su sa učesnicima razgovarali ministarka nauke Jelena Begović, ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović, ministar kulture Nikola Selaković i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić. Manifestacija Jedinstvo i snaga Srbija je uvod u mesec obeležavanja Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave u dijaspori. Udruženja i organizacije Srba u saradnji sa diplomatsko-konzularnim predstavništvima tokom septembra obeležiće ovaj praznik srpskog jedinstva manifestacijama na više lokacija širom Evrope. Centralna proslava praznika u dijaspori biće održana 15. septembra u prostoru Generalnog konzulata u Minhenu. Iz Beograda za SBS Hranislav Nikolić.
Želite da čujete još priča poput ove? Slušajte nas na Apple Podcast, Google Podcast, Spotify ili odakle god slušate podcast.